Dobar dan, dobri ljudi, dobar dan moji drugari. Nalazimo se na Lastovu, kao što vidite, tu nam je garage gde treniramo. Ukoliko niste videli prethodni video, u stvari prethodni video, vlog sa Lastova, obavezno bacite pogled. Jako lepo, lepe pejzaži, dobar trening i sve ostalo. Spremamo se da uskoro palimo odavde, to ćemo uraditi sutra. A ja se već par meseci oštrim da odradim Navy SEAL fizički test, tačnije test fizičkih sposobnosti na osnovu koga možeš ili ne možeš da budeš primljen u američke foke. Šta je gotivno u vezi toga, svašta ima da se radi, sastoji se iz 500 jardi plivanja, to je 460 metara i ono što je dobro ovde jeste što ona posljednja crvena bova, ja ne znam da li vi nju vidite ili ne, udaljena je oko 250 metara. Tako da ću ja otplivati do nje, što znači 500 metara, malo ćemo da nadmašimo test, ili ukoliko se budem davio, verovatno da ću da odredim koliko je 230, da bi tačno bilo 460. Onda kada izađem, kad se vratim ovde do naše garage za trening, kao što ste možda videli ili ćete videti, onda treba da uradim, da uzmem podsjetnik. Znači ovo plivanje treba da uradim za najviše 12,5 minuta. Onda treba da radim sklekove 2 minuta i da napravim najmanje 42. Meni je tu cilj da napravim 80, iskreno. Ja mislim da u 2 minuta mogu da napravim po 40, s tim što ne znam kako će izgledati ovo plivanje. E da, ima fora sa plivanjem. Ja sam bio dosta opušten povodom svega toga kao lagano ću, a kaže breast stroke ili side stroke mora se pliva. Breast stroke znamo šta je, jel da, ovaj fazon, a side stroke je znači na jednoj strani i ovaj fazon. Znači nema kraula, to je malo zajebano, ali nije loši, izazov je time veći. Onda ovi sklekovi, kad ih radiš, moraju laktovi da pređu 90 stepeni i da ih zaključaš na vrhu pokreta. Ja sam u fazonu da, na primjer, radim po desetak, onda da malo odmorim. Ne smem da idem dole kad odmaram, ali mogu da odmorim na rukama. Mislim da će to biti okej, ne znam kako ću se osjećati. U svakom slučaju, iza tog plivanja imam 10 minuta pauze. Onda 2 minuta pauze od sklekova, pa imam 2 minuta trbušnjaka. Vidjet ćete, to su oni klasični trbušnjaci kad ti ortak drži savijene noge, a ti sa rukama na grudima treba da pipaš kolena. Minimum je 50. Ja bih tu da napravim 80, znači 40 minuta. Onda 2 minuta pauze i onda imam zgibove. No time limit, što znači da ću uraditi jednu seriju do otkaza dok ne riknem. E sada, ja verujem da će ovo plivanje da me fino ošteti za te zgibove i ovo prethodno, tako da šta ja znam. Ali u svakom slučaju minimum je 6 zgibova, znači brate, bez ruku mogu uraditi 6 zgibova. I voleo bih da napravim 20. I milja i po ili ti 2400 metara trčanja. Ono što je dobro, znači vidi, imamo dužinu sa ovog mesta gde treniramo za plivanje i ovde rivom imamo dužinu od 200 metara tamo do masline, što se kaže. Imamo sve lepo izmereno, 6 puta do masline i nazad, 6 puta 4, 24, i sve to će reći da li ja mogu da budem foka ili ne mogu. Ja mislim da mogu. Vidjet ćemo. Ništa, to je to. Spremam se i krećem. Malo sam se zagreo, sve je spremno. Danas ne bi izdala čuka, ima da stisnem i moj mobilni, tako da smo onda sigurni da imamo pravo vreme i nadamo se da ću da stignem za manje od 12,5 minuta, jel tako? Evo ga. Za 10. A ova čukica ne krene ovdje. To je to. Idemo, Mikice. Vreme? Vreme 10.31, brate. Dobre! Idemo, bre. Foko! Je! U, matori! Sreća, 10 minuta pauze. Evo te, nikad nisam vežbao da plivam ovako ranje. Sa jednom rukom. Još kao, na jednu stranu ću kao sve vreme. U razeru. Ovakav bi izašao i išao do kraja života. Dobro je. Super se osjećam. Znam i za bolje. Malo da bićeš. Sreća 10 minuta pauze.
pucat ću te sklekove. Treba mi to, vuko sam. Sve sve. Dobro je. Ozbiljno je za karakter, znaš, ono, plivaš tako ranjeno i u fazonu si, ono, možda bi mogo i da prevarim, kao, znaš, možda bi mogo malo da, ono, mi sredi nešto montage, neću to, nikad nisam krao, brati, neću li sad, tako da znate, this test is genuine. E, ljudi, situacija je sve bolja, koliko je to bilo, 10:30, sad je 14:30, 4, znači još 6 minuta odmora u razirici, to je ozbiljno. Sad ću da se preobučem, znači najteži deo smo pregrmeli, za kraj ću morati vjerojatno da trčim 4 minuta kilometara ako želim da ispunim tih oko 10 minuta, znači tamo je dozvoljeno, smo rekli 12,5 da je dozvoljeno, znači tamo je 11,5, ali ja bih volio da trčim 10, 10,5, kao ovo što sam plivao, super, mislim da će to biti realno, brate je ozbiljan je ovo test, nije ovo što je toliko naivno. Razmišljao sam u jednom trenutku da pređem na grudno breaststroke plivanje, ali pre svega mislim da to nije usklađeno. Da bude potrefljena usklađeno sa dezenom. Drugo, mislim da ne treba se mijenja. Treće, ne znam da li bi me to odmorilo. A gledao sam danas, malo sam se informisao na YouTube-u o tom sidestroke plivanju. To je vjerojatno neka vojnička forica. Kaže, take the ball, drop the ball, take the ball, drop the ball, a noge, makazicanje. Evo nas drugari, 20, znači za minut i pokrećem nas klekove. Osjećam se ne tako loše. Čini mi se da mi je malo pao šećer u krvi. Zar nije normalno, brate, bilo je ono malo taško. Znači, 2 minuta rada, 2 minuta pauze. Prvo 2 minuta sklekovi, hoćemo da napravimo, šta smo rekli? 80 sklekova, 2 po 40, znači... Za 5 sekundi, 3... 80 znači 40... 2... Ne, 21 i 30. 21? Okej. Ne, 20 i 30. Dobro je, ajmo. Još 5 sekundi, 4, ne mogu. 3, to je to. Kad 2, padneš, failo si. 1. Mislim da imaš 65. Uglavnom, prošao sam. Možemo? Ne, možemo. Ali u svakom slučaju, prošao sam u prvoj minuti. Znači da je bilo malo, viš, znači nisam znao svoje capabilities. Ovo me je znači izduvalo, liknulo su mi ramena. Trebalo je odmah da idem po 7, 8, ne po 10 koseljaka. Ne vezi, sad radim. Za 3 sekundi idemo dalje. Trbušnjaci, napravit ću 20 gibova, a da ga jedeš. Ajmo! Ne brvi. Pojma, nemam koliko sam uradio, znači brate, do 40 brojim normalno i sad otprilike tripujem da sam na 55. Maturi, šta je ovo? I koliko sam uradio, ne znam. 90 i nešto. Not too bad, znači ubedljiva sam foka i po... Koliko je 2 minuta pauze, a? 2 minuta pauze i ako Bog da, gospodi pomijeluj, 20 gibova. Ne znam kako se osjećam više, ne znam ništa, ne znam ni kako ću da trčim, ali znam da ću da se protegnem. Eto nas, braćo, stigli smo si do pretposlednje vežbe, 6 gibova je minimum. Kažu da je 11 gibova dobar rezultat. Za 3, 2, 1. Not too bad. Miss?
Ajde. Stigla banana. 23. Neću da džidam, ovaj posljednji sam malo iskoristio geno. To je cool. 29.5. Da, hvala Bog ša. Znači na 31.5 krećem da trčim. To je to. Nije loše, not too bad. Visoko smo ispod, iznad, visoko smo iznad donjih granica što foke mu ga davaju. Zadovoljan sam. Vidjet ćemo da li će to biti kad istrčim milju i povrat. Evo me ljudi, čekam Ivanov znak. I brate, 6 puta do masline i nazad. 6 puta 400, 2400. To je to. Koliko brate? A? Ajde. Koliko? 38 i 20 sekundi. Kad si krenuo? 31 i 30, tako? Da, da, da. 7 minuta. Bravo! Još minut i 30. Još minut i 30. Yeah, boy! Aha! Evo me, vrate! Dobro je bilo. Jako sam zadovoljen. Evo ga. 10 min, brate moj! Znači, kraj prvih 400 metara kreće da me hvata grč ovde u listu. Rekao, nemoj da pričaš, brate, da ću sad morati da stanem zbog toga. Međutim, malo sam ga nešto podesio, malo sam ga istezao dok trčim. Nisam koristio dupe, znači nisam išao nogama do kraja taj prvi deo. I sve se sredilo. Dva koraka, udah na nos, dva izdah na usta, bilo je super. Dobro se sećam. I to je to, drugari. Dakle, prošli smo test da uđemo u foke. Sad ćemo da kontaktiramo one ortake tamo. Oni će me zovu. Ja ću kažem, izvinite, imam druga posla. Ali u svakom slučaju, svi kriterijumi su zadovoljeni. Iako sam mislio posle prve vežbe da ovo neću želeti na kraju jer sam se napio vode ovako na stranu i to, mogu vam reći da ću ipak sada da sprovedem jedan recovery. U svakom slučaju, drugari, to nam je to za ovaj klip. Ispalo je jako dobro. Gde ga je? U svakom slučaju, drugari, sve je ispalo dobro. Položili smo test. Nismo se povredili, nismo riknuli, čak je sve okej. Okay. Poješću i onu bananu za kraja i to je to. Hvala dronu, on mi je nekako pravio društvo. Sve ovo ostalo je bilo, bio sam dosta usamljen. Al tamo, brate, stignem do bove, tu je dronko, brate, gleda me i u fazonu je kao naš, nije loši. Come to me, come to papa. Come to papa, man. Dođi bre! E, vidiš, moram ja, brate, ništa bez malo magije. Bravo. Magic touch. Košija, to je to. Bilo je super. Ti i ja, vidimo se kasnije. Subscribe-uj se, Vuk jedan Vuk, zaprati na Instagramu. Udari thumbs up, zašto je to do jaja, zašto onda svi drugi vide da se svima sviđa. I onda samo udaraju. E pa drugari, malo sam se oporavio, dakle prošlo je jedno 15-ak minuta od kad sam završio trening i ono, znaš kako onda u stvari malo razmisliš i shvatio sam da treba da napravim jedan recap svega jer ono kao, nešto sam naučio iz svega ovoga, ipak je ovo test, svaki test ti pomaže da nešto naučiš, tako i svako takmičenje, pogotovo crossfit takmičenje, mi svi pričamo da smo u fazonu da kao kad odemo na takmičenje, mi u stvari izvalimo šta nismo dobro radili, čega nismo dovoljno radili, ekipa s kojom smo se takmičili, s kojom smo se poredili, gde je više napredovala, u čemu zaostajemo, u čemu smo dobri itd. I sad ću ja vam kažem, pre svega, side stroke, plivanje, nisam imao pojma o čemu se radi. Ja mislim da sam tek pred kraj uspevao u stvari da sinhronizujem te pokrete ruku i da nekako krstarim kroz vodu, a ne sve vreme da se peglam sa njom. Da je bio kraul, ja verujem da bih imao za minut bolje vreme. Ali u svakom slučaju je ovo dobro.
ovih, koliko je bilo, 10,5 minuta, vi ste dobili na ekranu sve, posle detaljnije analize. E, onda kad sam izašao, onda je bilo malo triki, malo sam bio malaksao, ne mnogo, ali video sam da je promenjeno stanje i onda kad sam uzeo da radim sklekove, nije bilo baš najsrećnije. Sad kad sam ih izbrojao, bilo ih je 59. Recimo da, mislim da nisam računao onaj poslednji 60 i onako. Mada, eto, pred kraj je već bilo malo zeznuto. Kao što ja znam, meni je slabija tačka ramena i grudi, ta veza ovde, tako da to je nešto na čemu znam da treba da radim i na čemu radim već duže vreme. I u principu sam zadovoljan, jer kao što se ovog testa tiče, to je dosta prolazno. Što se tiče trbušnjaka, tu sam baš zadovoljan. 86 trbušnjaka, to je skroz cool. I mislim da sam ih radio dobro u skladu s propisi, što kaže Šojić. Držao sam se sve vreme za majicu, nisam odmarao dugo, sve je bilo cool. Brate, stisli su mi se trbušnjaci, u jednom trenutku kad sam završio, mislio sam da će da iskoči sve iz mene, ono, iz stomaka, šov je bio. I zgibovi, 23 komada, gledao sam ugao iz kog je snimano, nemoj da mislite da sam džido, nisam džido, sve je bilo cool. Nisam se ni cimo nešto nogama, jako tako izgleda. U suštini, moje telo hoće tako da funkcioniše, jer mi je prednji lanac dominantan u odnosu na zadnji i onda kad sam pod velikim naporom, telo će napred da se skupi, pogotovo trbušnjaci, tako da su zato kolena išla na gore. U svakom slučaju je to bilo cool, 23 zgiba, mogu sam ja da izđidam još. Standard sam stavio da mi brada prelazi šipku i stvarno mislim da je to okej. I onda kad sam krenuo na trčanje, onako samopouzdan sam uvijek što se tiče tog trčanja i na takmičenjima i sve, mislim da je sad isto bilo dobro. U drugoj turi od 400 metara je krenuo da me hvata grč u desnom listu i u jednom trenutku sam bio u fazonu, nije valjda, brate, da ću sada da failujem ovaj test, ono, bio bi iskren prema vama i da sam failovao, da me uvatio grč, da nisam mogao nastavim, bio bih iskren, ali ispalo je sve dobro, održao sam taj neki tempo od 4 minuta kilometar i to je sve cool. I šta da vam kažem, osim da se sad osjećam super, iskupao sam se, sad ćemo Martin i ja napravimo neke fotke i sutra palimo sa Lastova. Nisam baš srećan zbog toga, ali srećan sam i zahvalan na ovom vremenu koje sam proveo ovde, kao i vama koji ste odgledali ovaj klip. Siguran sam da će ovih dana da izađe osim ovoga još nešto gotivno, tako da stay tuned. Ćao drugari, provešću vas još malo kroz pejzage. Treći, pet je okej, a?